Ovih dana čujemo kako su poplave širom sveta, ali i širom naše zemlje. Pada velika kiša, reke se izlivaju. Poznata je velika poplava i veliko izlivanje reke Kolubare koje se desilo nedavno i izazvalo veliku katastrofu. Postavlja se pitanje da li se to dešava slučajno. Kao što znamo, ako je ovaj svet stvoren, onda se ništa slučajno ne dešava. Zašto je poplava pogodila Obrenovac? Da li može da pogodi Beograd ili neki drugi grad? Poznato je da su u Obrenovcu najbolje plate. Tamo je termoelektrana, tamo su sigurne plate. Ljudi misle da će stalno dobijati platu na vreme jer proizvode nešto što svima treba, to je struja. Zato što su tamo sigurne plate, znamo iz iskustva da u svetu gde ima najviše para, tamo ima i najviše droge. Ne treba biti puno pametan, možemo da pitamo mlade gde ima najviše droge. Obrenovac je jedan od najvećih centara droge u Srbiji. Da li je slučajno što se tamo desila poplava? Da li Beograd može da bude poplavljen, veliki Beograd, da bude Beograd pod vodom ili Beograd na vodi? Ako se setimo Noja i velikog potopa koji se desio pre oko 4.500 godina, vidimo da je jedna civilizacija koja nije poštovala zakone propala. Tako da, bilo bi dobro da stavimo prst na čelo i malo da razmišljamo da ova kiša i ovo nevreme nas poseti, da postoji neko ko vlada ovim svetom, ovim svemirom i da čovek može donekle, ali ne može dokle hoće. Tako da, mislim da treba da razmišljamo da uđemo u Nojevu barku i da se spasimo u ova teška vremena koja dolazi.